Pozdrav svima. Posle 15 godina života u inostranstvu mogu da kažem da te takav život stvarno promeni, mnogo više nego što očekuješ. I pritom ne mislim samo na jezik, posao, novac, nego promeni način na koji gledaš sebe, druge ljude, zemlju iz koje dolaziš i mesto kom pripadaš. Ja sam otišao sa 24 godine. Prvo je to bio Beč, pa posle toga Turska, Tunis, Finska i evo sada Slovenija. I svaka od tih zemalja je značila novi početak, novi jezik, novi ljudi, novo društvo, nova pravila, nova kultura, sve drugačije. Moram da kažem i ovo, ja nisam u inostranstvo otišao kao neko ko počinje potpuno od nule i traži posao. Ja sam otišao kao sportista, tako da je to donekle i olakšalo situaciju u tim nekim počecima. Ali suština je ista. Ti moraš da se prilagodiš na novo mesto gde si, na novu kulturu i to je nešto zajedničko bez obzira kako odeš. I u tih 15 godina ima nekoliko stvari koje sam naučio o životu u inostranstvu. Prvu stvar koju sam naučio je da čovjek ima jednu neverovatnu sposobnost da se prilagodi skoro na sve. Kad odeš negde prvi put, sve ti deluje strano, novi jezik, novi ljudi, novi način života. I u početku ti deluje kao da nikad nećeš uhvatiti ritam. Ali vremenom shvatiš da čovjek ima mnogo veću sposobnost prilagođavanja nego što misliš. I to je u isto vreme možda i dobro i loše. Dobro je zato što ti pokazuje da možeš mnogo više nego što veruješ da možeš, a loše je zato što te život natera da prihvatiš ili uradiš neke stvari za koje si mislio da nikad nećeš. Druga stvar koju sam naučio je da nigde, apsolutno nigde nećeš biti automatski prihvaćen. Mnogi ljudi misle da kad dođu negde da će sve biti podređeno njima, a istina je ta da ti moraš da uradiš sve što je do tebe, da se uklopiš u sredinu u koju si došao, da se potrudiš da naučiš jezik što je više i bolje moguće, da poštuješ zemlju u koju si došao, da jednostavno se ti prilagodiš, jer generalno neće se sredina u koju si ti došao prilagoditi tebi. Tako da ako želiš da budeš prihvaćen, mislim da je do tebe, ti moraš da uradiš stvari koje sam već pomenuo da bi bio prihvaćen tu. I to ne znači da treba da izgubiš sebe, to samo znači da znaš gde si došao, da znaš da jednostavno ovo je nova sredina i ti si taj koji treba da se prilagodi. Treća stvar koju sam naučio je da inostranstvo ne rešava tvoje unutrašnje probleme. Ovo je možda jedna od najvažnijih stvari koje sam naučio. Mnogo ljudi misli i ja sam isto mislio da kad promenim državu, kada odem, sve će biti bolje. I naravno, neke stvari stvarno budu bolje. Ne znam, bolji uslovi na poslu, veća sigurnost, uređeniji sistem. Ali ako nosiš nemir u sebi, on ide s tobom. Možeš da promeniš i grad, i državu, i posao, i adresu, ali ne možeš sebe ostaviti na aerodromu. I zato inostranstvo može da ti promeni mnoge okolnosti, ali ono što je u sebi, to moraš sam da rešiš. Četvrta stvar koju sam naučio je tek onda kada odeš i kada dovoljno dugo provedeš vremena u inostranstvu, počneš drugačije da gledaš i svoju zemlju. Kada si dugo van svog mesta, neke stvari počneš da ceniš i još više, ne znam, ljude, humor, bliskost, osjećaj pripadnosti. A neke stvari ti postaju još jasnije i još više ti smetaju. I onda dođeš u neku čudnu situaciju da više ne znaš gde pripadaš. Tamo odakle si, ti više nisi isti. A tamo gde si došao, nikad nećeš biti 100% prihvaćen, nikad nećeš biti jedan od njih. Mislim, to je realnost o kojoj se možda i ne govori dovoljno, ali se dešava i prisutna je. Peta stvar je da život u inostranstvu često izgleda mnogo bolje nego što zapravo jeste. Često puta ljudi kad gledaju sa strane, oni vide samo ono što je lepo. Uređenost, viši standard, čistije gradove, više mogućnosti. I sve to jeste deo priče, ali postoji drugi deo. To su udaljenost od porodice, propušteni trenuci, taj osjećaj da si između dva sveta i tišina koja dođe kad ostaneš sam sa sobom. Život u inostranstvu može da ti donese mnogo. Može da ti da širinu, disciplinu, iskustvo, stabilnost, ali skoro uvek i uzme nešto. I možda je najveća stvar koju sam naučio jeste da nijedna odluka nije lagana i da nijedan život nije savršen. Svaki izbor nosi svoju cenu. Na kraju, ne mislim da je život u inostranstvu ni precenjen ni podcenjen. Mislim jednostavno da je to jedna ozbiljna odluka koja čoveka promeni. Meni konkretno je život u inostranstvu doneo mnogo. Naučio sam da se prilagodim, da poštujem različite ljude i kulture, da govorim više stranih jezika, da cenim ono odakle dolazim i da shvatim da mir ne dolazi samo iz mesta gde živiš, nego iz onoga kako si posložen iznutra. Ako razmišljaš o životu u inostranstvu, moj savjet ti nije ni idi, ni nemoj ići. Moj savjet ti je da dobro razmisliš koji su tvoji ciljevi i na šta si spreman.
Jer nije poenta samo otići. Poenta je znati šta te tamo čeka i kakav ti čovjek želiš da postaneš u celom tom procesu. Ako vam je ova tema bila zanimljiva, pišite mi u komentarima da li ste živjeli u inostranstvu ili da li razmišljate o tome. I vidimo se u nekom sljedećem videu.